Dobar dan, dobrodošli, dragi prijatelji. Hristos Voskrese, drugi dan, odnosno drugi dan Uskrsa, slavi se naravno i sve snage i dalje. Ja imam moje drage prijatelje, goste iz najstarijeg sportskog društva u tadašnjoj još Jugoslaviji, pa sada u Srbiji, naravno sportsko društvo Radnički, dobrodošli. Bolje vas Stanka, našli. Pre svega. Gospodin predsjednik društva, kako biste vi njega najavili? Legenda sportskog društva Radnički, osvajač mnogobrojnih medalja u boksu. Ljubinko Veselinović. Ljubinko Veselinović, tako je. Boks? Pa da se ja, da ja neki gard odavde, ja? Ne, mi smo miroljubivi, mi smo izuzetno korektni. Ali niste bili u ringu. U ringu ste bili sve samo miroljubivi. U ringu, kad je trebalo, morao sam da pokažem i onu drugu stranu. Kakva je ta strana? Pa, ta strana borba na život ili na smrt. Imate to sad šansu kao predsjedniku Radničkog da radite borbu. Upravo sam zato i postavljen da to odradi. Pa, Boga mi, pazite tu, nemojte da štenite kroz žeje i aprikate. Je tako? Da. Ali ja mislim ovo prvi put u istoriji Radničkog da su borilački sportovi na takvim mestima. Hajmo sada da mi ispravimo gospodina. Ajte, evo da vidimo. Ajde. Ja sam izgubio, izvini. Dobro. Izvinjavam se za ovaj. Ovo je bio direkt. Ovo je direkt. Ex-kicksbokserka koja je bila šampiona, šampiona. Imam tu ja sad priču, ali o tom potom samo. Da vidimo šta ćete vi da uradite. Lepo moj, ali morate da... Ja ne znam da li je to podbala, da li će... Ali sam primetio jedan ovako energičan pokret, kratak. To je bilo važno, tako, kratko, brzo. Da. Ne treba mnogo snage onda, tako. Ovo je šampionsko jaje, čekam i gospodina Dimitrija Stikića, nešto kasnije iz Svetoskog zvonca, koji će da nam ovako lepo protumači, rastumači neke običaje koje možda nismo znali kad je Vaskrs ili Uskrs, kako god hoćete, u pitanju. Najsrećniji, najveseliji, najveći hrišćanski praznik koga vole deca. Ajmo sad mi da krenemo da ne gubimo vreme, jer ode mi jedno jajce. I to ovo, i to. Pazite, gospodine, samo, vi ste mi zakačeni s tom žičicom. Dobro. Jel nismo? Ne, nismo. Ništa, nismo. Dobro. Veselo je počelo. Dakle, veselo je počelo. Odmah ćemo krenuti u priču, ali prvo da pogledamo kako izgleda vremenska prognoza. Pa ćemo tako sve po redu. Znate već kako to ide. Vremenska prognoza. Nema, nije spremna. Nemamo vremensku prognozu. Ali zašto nemamo vremensku prognozu? Vremensku prognozu nemamo zato što nije gotova, prijatelj. I nepredviđena. I nepredviđena, ne možemo da utvrdimo kako će biti vreme. Su bile vredne naša ekipa, nego pretpostavljam da gore nešto se dogodilo u montaži, ali to će svaki sekund da bude gotovo. 94 godine postojenja sportskog društva Radnička, ajmo sad malo da... Ja volim ako počnemo veselo, a jeste neki veseo praznik. Jeste, naravno. Kažete, Stanka, 94 godine postojanja kluba, da. Je bilo juče, na dan Uskrsa, to je... Baš na dan Uskrsa. Baš na dan Uskrsa, pa da. 20. april 1920. Ja mislim da je to prvi put u istoriji kad se pogodilo Uskrsa. Sad moramo da se dogovorimo ovako sa... Kada neko priča, moramo da pustimo samo jednog da priča, inače se ne razume zbog naših gledalaca, pa sad vi, pa ćete vi poslati. Kažete, pa ne moram, ja to. To mi postoje, to prima platu. Između ostalog. Ovako, da čujemo. Radnički je osnovan 1920. godine, 20. aprila. Napunili smo 94. godine, obeležit ćemo ga sutra. Polaganje venaca prvo u matematičkoj gimnaziji u 10 sati. Zatim ćemo u 12 sati položiti vence u sportskom društvu Radnički na spomen ploču. Meni je žao što će možda novinari i televizije vidjeti. Mi smo u nekim radovima. Je tako? Tako da tamo su skele i sve ostalo. Samo na vreme da upozorim sve. Da je kakva je situacija. Tako da bit će dosta naši prijatelja. Mogu ja samo da iskoristim priliku da iskoristim ovu situaciju, da sada sipam ja dok je kafa vrela. Može, uopće. Pijete kaficu, može. Pijem i to, nisam popila jutro. Evo sad ćemo mi zajedno. Gospodine, također, jel? Velike su šolje, ne mogu da vam napunim, baš ništa nam neće ostati gospodina Stikića, koji je osuđen da pije mlaku kafu ovog jutra. Ali ko pre kafi, njegova kafa. Njegova kafa, uvijek bilo. Pa tačno tako. Hvala. I samo se vi poslužite. Hvala. I da čujemo, znači 94 godine, taj klecavi starac bi se moglo reći, nije klecavi starac. Zašto? To što se stalno podmlađuje. Tako je. I u stvari to
Sada svakako jedno sportsko društvo respektabilno ma šta ko misli. Ja cenim vaše mišljenje, ali mi je vrlo žao što ne misle svi tako. Ja ne misle, kažete? Ne, pa ja mislim da ne misle. Pa ja mislim da je u srž problema. U srž problema, zato što bi se drugačije postavili prema najstarijem sportskom društvu. Znači, najstarije sportsko društvo koje ima tradiciju. Treba se ceni zbog istorije, zbog svega. Znači, to je nešto što treba da čuvamo. Te neke prave vrednosti. Znači, istoriju, tradiciju, u današnje vreme toga je sve manje. Znači, ja se stvarno zgražavam pojedinim likovima, da tako kažem, koji se pojavljaju na televiziji i koji su idoli mlade populacije. Znači, treba imati ovakve idole. Znači, neke ljude koji su stvarno radili nešto pametno u životu. A ne neke koji su bili, da ne kažem, po zatvorima i slično i sad deca se kunuju njih i sve ostalo. Znači, eto, meni je žao što sam ovo direktno sad ovako krenula. Krenuli smo za teme, nekako ste me... Pa nisam vas ništa, nego sad pričamo konkretno i... Pa to mi je krivo, stvarno mi je krivo za... Takve su, kakve su, šta sad moramo da kažemo? Ne mogu da verujem, znači, ja ne mogu da verujem, recimo, da se u televiziji, u novinama, ne uzimajući vas kao primjer, više, uopšteno pričam, više daje vremena nekim, da kažemo, neumjenim suknjama i sa velikim dokladem, nego o ovome, recimo. O sportskom društvu Radnički koji stvarno treba bude tradicija. Znate kako, sad ću vam nešto objasniti. Evo imam ovdje novine, vidite. I pričaju šta? I sad ću da vam kažem. Naslovne strane... Ne, okej, naslovne strane su po pravilu vrlo crne, jer loša vest prodaje novine, to znate. I ne samo novine, nego loša vest je kao, pod navodnicima, dobra vest. Što grđe, to bolje, da se to se prodaje, to narod voli da čita. Dobre vesti su one koje pastor, ko pastorče, znate ono, ako negde ugledam neki ćoškić u novinama, ako negde u nekoj televizijskom emisiji imam malo prostora, ako je, ne znam, neka poplava užasna i tako da, o tome će biti... Mogu da kažem? Naravno, sam izvolite. Ne, samo da kažem, recimo što sam ja primetila, crnjak u novinama, što kažete, ta loša vest prodaje novine, kad novinari objavlja neku crnu vest u novinama, tipa ono što je vezano za pse, šteću, odjedan put se pojavljaju gomila tih stvari, znači kao da se daje ideja nekim ljudima šta će da radim, aha super, kao ovoga se nisam svetio, sad ću to da radim. O tome se radi, o tome vam ja pričam. Zato mislim da bi negdje svi zajedno trebali da se posvetimo, znači kompletno društvo, ne mislim sad na mene, na vas, nego na kompletno društvo, da malo više izbacimo tu tradiciju i prave vrednosti na prvo mjesto, nego ovaj... Vidite, korak ispred svakog vremena, sportsko društvo Radnički, zaista edicija koja bi trebalo da ima, ja mislim svaka osnovna škola bi trebalo da ima. To su vama donali, da znate. Ne, ovo hvala vama zbog ovoga i hvala vam, ja ću ceniti ovaj poklon. I gledat ću da klinci se prelistaju, da pročitaju, da vide, da se upoznaju kako je to nekad izgledalo, kako je moglo i bez iPhone-a, iPad-a, mobilnih raznih čudesa, tableta i tako dalje, da se živi zdravo. I da se živi punim plućima, je tako? Tako je. Da se bori za ovu zemlju, da se bori i za ugled zemlje i za svoj sobstveni ugled. Za sve, za sve. Tačno tako, jer to jeste ideja, je tako? Pa recite mi sad kako je, ajde odmah da vas to pitam, pa ću poslije, ja sam spremio nekoliko ovdje pitanja koje su zaista za mene vrlo važna, a verovatno i za naše gledalce, ali sad da vas pitam koliko, ajde vas ću da pitam. Koliko ste planirali ili koliko se sportsko društvo Radnički brine o tom nekom, na koji način vi možete da približite sport deci? Evo upravo ovo što smo sada rekli. Deca ponovo u sport, ali pazite, gde god sada mrdnete, ja to znam da sve košta. U neko moje vreme sve to bilo besplatno. Ja sad znam da se plaćaju i kulturno-umetnička društva. I gde god hoćeš bilo koju sportsku sekciju, ti moraš da platiš od 2.000, 3.000 do 5.000 čak. Kako sada decu vratiti sportu, a uzeti u obzir to da roditelji nisu baš sposobni da sve to isplaćaju? Pa, nažalost, sve se danas plaća, međutim, mi ćemo kao sportsko društvo Radnički da uz pomoć samouprave, lokalne samouprave, po školama poći, napravit ćemo jednu delegaciju Radničkog od Svetlane Kitić i još nekih zvučnih imena, pa ćemo obići škole, kod direktora javit ćemo se da nam daju samo prostor, a decu ćemo animirati i postaviti, dati im šta žele da treniraju. Bez obzira koji je to sport, da li je to rukomet, futbol, boks, nije bitno, uopšte imamo, mi pod našim krovom imamo 10 ekipa,
10 ekipa koje se neke takmiče u višem rangu, neke u nižem, ali situacija je takva. Međutim, mi ćemo se truditi da decu animiramo, da privučemo i da, da damo maksimum sa našim stručnjacima, dobrim trenerima, a gde će i velika imena zvučna da budu da pokažu... Ta zvučna imena su i uvek imamac, je li tako, yes. Svojevrstan za bavljanje sportom. To vi znate verovatno iz svog iskustva, jer nekako, znate, to je ono što Amerikanci zove role model ili idol. Sportski idol je neko ko povuče za sobom, evo, kad je Đoković krenuo da ruši i da pali po svetu, mislim, pod navodnicima, jel? Da osvaja sve te titule i da nam svetla ime i obraz i tako dalje Srbije. Mnogo klinaca je krenulo na tenis, ne znajući do duše u šta uvajaju roditelje, jer je tenis užasno skup sport. Nije toliko strašno kupiti reket i patike i šorc, ali sve posle jeste. Jeste. U tom smislu, da, treba dobro razmisliti i jednostavno, oni su, Đokovići su mnogo, mnogo zaista uložili truda i rizika, ako to tako može da se kaže, da bi sve ovo uradili, svaka im čast na hrabrost, evo ja to sad kažem. Idemo sada na tu vremensku prognozu, mislim da smo umeđu vremenu dobili vremensku prognozu. Meni je to važno, znate zbog čega? Zbog toga što je noć uoči Uskrsa padala kiša, celcatu noć. Ja sam nekoliko puta ovako virio kroz prozor, onako baš sipi, nema nameru da stane. Jednostavno činiti se padaće 3 mjeseca, kao da smo u nekim tropima pa kišni period. U London. Ili u Londonu, tačno. I onako, znate, ono, depresivno. Međutim, osvane jutro, Uskrs, ja pogledam kroz prozor, sunce. Divno. Divno sunce, zaista divno sunce. Eto, i noćas je nekako bila depriza svega toga, isto malo kao proprskivala ta kiša, jutro se opet sunčano. Ali da vidimo kako nas vreme očekuje do kraja dana. Sponzor vremenske prognoze, saobraćeno preduzeće Lasta. Drugog dana Uskrsa, više sunca, manje oblaka, slaba kiša očekuje se u večernjim satima. U Beogradu sunčano, toplije, posle podne nestabilno, promenljivo, sa pljuskovima. Duvaće slab do umeren, povremeno pojačan jugoistočni vetar. Najviša temperatura u glavnom gradu do 22 stepena. U Srbiji prepodne sunčano i toplo, posle podne i uveče promenljivo, oblačno, sparno i nestabilno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar u Košarskom području pojačan, a na jugu Banata i sa jakim udarima. Najviša temperatura od 20 do 24 stepena. Očekivano poboljšanje biometeorološke situacije povoljno će uticati na većinu hroničnih bolesnika. Oprez se savjetuje osobama sa srčanim tegobama. Preporučuje se adekvatno odevanje i aktivnosti u skladu s očekivanim dnevnim temperaturama. Kod meteoropata su moguće reakcije u vidu pospanosti i glavobolje. Aprilske padavine donele su neočekivane poplave našoj zemlji. Zbog naglog otapanja snega na planinama moguće porast vodostaja narednih dana. U utorak nas očekuje uglavnom suvo vreme, a u sredu od sredine dana opet padavine i svežije vreme. Halo, dobar dan, dobrodošli. Halo, dobro veče. Dobro veče, vi ste u Australiji. Da, da. Jesam dobro pogodio? Odakle zovete, gospodine moji? Ja sam mislio da se uključim da ovog Žuku pitam nekaj. Teško da ćete njega da pitate, ali možete Nešu. To jest mene. Nešu, hoću Žuku ovako gradnjer. Ja navijam za Zvezdu, a Žuka ne znam za koga. Pa ja još manje, verujte mi, ali da li znate da ste u emisiji koja se zove Uz jutarnju kafu, Sky Plus televizije, BN televizija prenosi, a šta vi, jesmo pogrešili adresu, možda ste pokucali na komšinska vrata? Ja na K, C1, kako se zove ovaj Kopernikov, uživo. E pa nema, to nije ovo, ovo ste pogrešili, slučajno ste ili namjerno, ne znam šta sad, ali svakom slučaju hvala što ste zvali, odakle zovete? Dobro je, nešto sad kao iz daleka čovjek, ako je rekao dobro večer, eto to je ono što smo pričali malo. To je to, da, samo da. Pa samo što mi ne možemo, znate, ipak je dnevna jutarnja emisija, pa onda mi smo malo ovako što kažu casually, obično obučeni, nismo nešto livrejsani, onako. To ćete vi da razumete, jel tako? Ajde, pozivamo i vas, sve druge koji gledate, evo čovjek se javio negdje iz Australije. Doduše, pogrešio emisiju. Ali, da čujemo sada, halo. Dobar dan. Dobar dan, na Sretan vam Uskrs. Hvala i vama najljepše. I svim gledocima koji slave najveći, ajde kažemo, jedan od najvećih hrišćanskih praznika. Pa najveći, ja ne znam, najveseliji. Da, Božić Uskrs, jel? Pa Božić Uskrs, da, kažeš? Sigurno. Htela sam da vas, nije vezano za ovu temu, da vas pozdravim, da vas pohvalim. I da sam bila oduševljena subotu uveče kako ste fino dočekali Uskrs sa Zoricom Brunclik.
jedna fantastična emisija je bila. Žena je, ajde da kažemo, jedna od najvećih naših zvezda koja nije baš toliko bila u medijima. Ali vi, svaka vam čast. A što se tiče sporta, ja nisam mogla juče čitav dan da dođem k sebi kad sam čula za Noleta i njegovu povredu, kao da je moje dete rođeno. Pa nije strašno, izlečit će se. Pa, hvala Bogu. Toliko je toga, znate, sport, evo, to može i naša Stanka da nam kaže, toliko sport donosi i radosti, ali i tuge, pa i povreda. Ali ne da mu te nekako ta šljaka i taj Monte Carlo nikako. Dušite, nek se ono oporavi nama da Roland Garros. A što se tiče Radničkog, ja mislim da je, da ste mogli danas da pozovete Cecu. Žena... Umesto gošću... Pa ne mislim umesto, nego i nju, recimo. Pa nisam ja nešto za te borilačke veštine. Ne znam kako na Stanka peva, je bih možda... Mislim da bolje pozdravljam. Gospodjo, hvala vama na idejama. Ceca će biti gošća kad tad, pa da, normalno. Broj jedan u svetu, jel? Pa normalno, ali vidite, mi imamo neki raspon. Da bude broj jedan i kod vas. Kako? Kažem da bude broj jedan i kod vas u emisiji. Slušajte, jel mogu da ja nešto sada kažem vama i svima drugima? Evo, tu je gospodin Nušipa zna. Kažite. U svoje vreme je mala devojčica došla iz svog sela, iz Žitorađe, i zvala se Ceca Veličković. I prva valjda emisija u kojoj je učestvovala bila je da pitamo zajedno, ohoho, tamo daleko, verovatno se vi toga sećate. I pevala je pesmu Cvetak za Novetak upravo u emisiji koju sam je tada radio. Ne, nisam mislila na tu Cecu. A Cecu Kitić? Na Kitičku sam mislila. Pa niste lepo rekli sad, mi kad kažemo Ceca, mi sad mislimo... Pa šta ste mi sad, 1-0 za vas, pa ja sad krenuo, jao... A i Ceca Kitić, ej, to moram da kažem. Pa ja kažem svetski broj 1, znate. Pa niste mi rekli, pa niste nam bili jasni, u redu Ceca Kitić. Pa zato ste radnici u pitanju, pa zato sam rekla. Ona je u priči. I ona je došla, ali jedna druga emisija koja se zvala U zdravom telu, zdrav duh. I nikada neću zaboraviti, kad smo se rukovali, ruka mi je otpala. Rukometašica opasna. Hvala vam što ste se javili. Prijatno. A u ja pogrešno razumijem. Nema veze. Vidite kako, e pa to ti je uticaj medija na sve, pa i na mene. Ceca, ja vam pomislim Ceca Nacionale, šta ste vi pomislili? Ceca Kitić, čula sam lepo. A vi ste čuli? Da, čula sam što je rekla. Svetlana Ceca Kitić, ona jeste broj jedan u rukometu. Znate da rade neki dežurni ušni lekari? Danas ne rade. Teško, znači bit ću glup do sutra. A nema veze, nećemo sve da čujemo. Samo je mesi. E, sad ja imam ovako jedno malo iznenađenje za vas oboje, a to je Tragajić. Vi ste mi poslali dosta toga, mislim Tragajić za svim tim materijalima. Znate kako svaka emisija za svakog gosta se pripremaš da vidiš u čemu se sve tu radi. Ako nešto ne znaš da saznaš i tako dalje, da bi mogli ovako da učestvujemo u toj priči koliko toliko ravnopravno. Pronađem neke retke fotografije kada je sportsko društvo Radnički u pitanju. Pronađem čak i jednu himnu od pre nekih, boga mi, skoro 20 godina neko je napravio. Ne znam koliko vi to znate. Znamo da imamo himnu. Sad ćete da čujete vi, a pretpostavljam naši gosti, kako to izgleda. I to je taj mali poklon. Evo, vi ste nama doneli neke... Druge poklone, mi mama možemo samo ovako. Hvala. Ali mislim da je od srca napravljeno, pa da pogledamo, jeste da pogledamo. Naprijed naši crvenokrstaši.
možeš da me pobediš, ne možeš da me dobiješ. Nije loša ovako simbolika. Šta kažete? Sviđa mi se vrlo. Stvarno, iznenadili ste nas prijatno. Odlično. Ja, da. Pa nije loše mi se ovako. Ne, odlično. Crveno krstaš. Odlično, znači evo, dali ste mi ideju da pošaljemo svuda da se mrte naših foto. Pa ja ću ovo da, ovo ću da digne posebno na YouTube, da možete da preuzmete i da, eto, da stavite kao, eto, uspomena na gostovanje, mislim, uzmetanju kafu, u Skyplus, tako je. Veliki su problemi, tako. Mi sad, ovo jesu dani slavlja, obeležava se 94 godine, doneli ste nam i pozivnicu, sutra se sve događa. Sutra sve obeležavamo, da, rekla sam, u 12 sati će biti fotografija. Ali sada, hajde da vidimo koji su to problemi koje vi kao, ajde da kažem, relativno ste skoro na tom mestu, generalni sekretar, tako? Ima... Pa da, na tom mestu sam, nema ni godinu dana. Pa nema od juna, dana. Od 29. juna prošle godine. Problemi su kao i u celoj državi, kao i svuda. Pa, pare. Financije, je tačno. Ko pomaže društvo, da li iko pomaže društvo, u kom smislu pomaže društvo? Ne. Niko ne pomaže društvo. Od sekretarijata dobijamo kao i određeni, dobijamo znači, određeni iznos koji nije dovoljan ni za jedan mjesec za komunalne troškove. I to je sve. Znači, živimo od izdavanja termina, nekih prostora koje imamo. Imamo halu u Đurićevoj koja je nezabrašena već zadnjih 20 godina. I meni sad, pričali smo o tome više puta, Vanja Udovičić stalno govori kako planiraju da grade nove hale. Ja ne znam zašto oni iskoriste hale koje su već napravljene i ulože pare u te gotove. Znači, hala postoji u sivoj fazi, samo da se zabraši i to može da se pokrene školski 20 sport. 20 godina nije završeno. Tako je, 20 godina mi nismo imali, mi nemamo finansijske mogućnosti i ne preživimo. Opet rekli smo da nećemo da kukamo. Pa ne, kukate priče, ne kukamo. Ovo sad shvatimo kao razgovor. Kao priču prijatelja kod kuće. Ne kukate ništa, nego jednostavno pričate o problemima. Tako je, znači problemi koje smo mi došavši ja na mjesto generalnog sekretara i gospodin Ljubinko Veselinović na mjesto predsjednika, napravili smo dosta rezova. Znači ukinuli smo te neke prezentacije koje su postojale ranije. Vozio se službeni auto i to je još svojevremeno Duda Ivković ukinu. Znači sve te neke, da kažem, pare koje su ne odlazile na stranu gde nije normalno da odlaze kada sportsko društvo tone. Znači, mi smo to ukinuli. Smanjili smo i broj zaposlenih ljudi u sportskom društvu. Znači, stvarno sad funkcionišemo sa nekim... Sve što je bilo do nas, mi smo uradili. Znači, sad samo gledamo... Ja negde lično vidim izlaz u završetku te hale, naravno uz pomoć Ministarstva sporta i države, jer zašto graditi halu i uložiti pare u nešto kad hala već zaista postoji? Dobro, a sada čeka naš prijatelj iz Laste da se uključi. E, odlično. Samo trenutak, pa eto, sada, ko zna, jedno reći... Može da nam bude sponsor. Tak, tačno tako. Halo, dobar dan vama u studiju i svim vašim gledalcima. Poštovanje. Na početku čestitamo postojeće praznike. Vlasta će svoje putnike danas prevoziti po redu vožnje koji važi za neradni dan, što znači nedeljni red vožnje. Vlasta će planirati saobraćaj biti uključeno danas 426 vozila, a planirano da obavimo 3104 polazaka. Do ovog uključenja prema pristiglim informacijama od svih naših dispečarskih centara saobraćaj se odvija bez zastoja i kašnjenja. Za danas iz Beograda nisu predviđeni BIS polaci. Ka Beogradu jest. Što se međunarodnog saobraćaja tiče, danas ćemo ispratiti Pariz, Poreč, Beč, Split, Ljubljana. Očekujemo dolaske iz Göteborga, Ciriha, Pariza i Ljubljane. Jedno obaveštenje. Vlasta je uvela novi polazak i to linija Stara Pazova-Pula. Stara Pazova-Pula je polazak iz Stare Pazove 21, a iz Pule je u 19 časova. Ide se preko Rovinja i Opatije. Za sve dodatne informacije o polascima i dolascima autobusa kao i cenama karata, naši putnici mogu dobiti tokom svih 24 časa na telefon 0800-334-334 ili 3348-555. U ime dežurne ekipe Infocentra svim vašim gledalcima želimo prijatan dan, putnicima sretan put. Srdačan pozdrav. Hvala vama. Zaista mi je interesantna ova relacija Stara Pazova Pula. Ali dobro. Nećemo ići. Pa dobro, neka. Svakako da ima razloga zbog čega to baš tako. Rato prolazi kroz Beograd, pa onda Stare Pazove kreće. Vrlo interesantno, ali boga mi, čestitamo na otvaranju nove. Svaka ta nova linija je za mene super. Došlo, uvek. Tako. Da se vratimo sad ovome. Sad ću ja vas da citiram. Slušajte, ovako ste vi lepo rekli. Vi ste rekli, sportsko društvo Radnički je dalo mnogo šampione, Dušan Ivković, Srećko Jarić, Ljubinko Veselinović.
sadašnji predsjednik, braća Riba, Svetlana Kitić, Momir Kecman, Miroslav itd. I sada kažete da ćete, da planirate preživjeti, ali kažete također, ovo mi je ključno i sad ćete vi oko toga da mi još malo pojasnite. Mi nismo Crvene zvezde i Partizan, da nam se pomaže finansijski i otpisuje razne dugovanja. Imali smo kroz istoriju teže momente pa smo opstali i davali šampione, podržavamo odluku države da se reguliše pitanje davanja para sportskim klubovima i društvima. Tačka. Aj sad, ajde da nam vidite to malo. Ja sam gledala... Pojasnite. Da, gledala sam recimo duel taj koji je bio između Čovića i Vujoševića i nije mi bilo dobro kad sam čula sa kojim milionskim iznosima se oni prepucavaju. Tako je. Znači ja samo kažem da smo mi 5% dobili od bilo kog dela koji su dali njima, mi ne bi bili u situaciji u kojoj se danas nalazimo. Evo objasnit ću kako. Znači kad sam došla na mjesto generalnog sekretara, naravno sam se suočila sa gomilom problema, uradila sam sve što je bilo do nas što smo mogli da uradimo. Tako je. Pritom imamo firmu koja nas godinama unazad guši i to je isto znači, fascinantna priča. Da li je to fantomska firma, znači firma koja ima jednog zaposlenog i koja godinama unazad crpi sredstva iz Radničkog. To o tom potom, znači o tome će isto, ja mislim, rešavati možda i državni organi, vidjet ćemo kako će se to rešiti, ali mi je bilo jako krivo, znači ja sam pokucala na svačje vrata, otišla sam i u ministarstvo i u sekretarijat sporta, znači kod svih sam bila i između ostalog kod predsjednika opštine, svi su imali jednu istu rečenicu, para nema. Znači, u redu, para nema i to je super, para nema. A onda vi pitate kako ima za ove druge? Tako je, znači, to je ta situacija koja, da kažem, mene ljuti u odnosu na sve ostalo. Znači, ili će biti para za sve, ili neće biti para za ništa. Znači, mene su kontaktirali razni drugi generalni sekretari i drugi sportski društva i htjeli su da se ujedinjujemo, da krenemo sad, da tu nešto... Ja mislim da od galame nema ništa. Znači, jednostavno, ljudi koji su na tim vodećim funkcijama treba sagledaju situaciju i da kažu u redu, Zvezda Partizan jesu državni projekti i jesu to, ali opet tradicija Radničkog je tradicija Radničkog. I mislim da prave vrednosti stvarno moraju da se čuvaju da istoriju zbog naših budućih pokolenja. Sad neću da parafraziram i da govorim o tom nekom patriotskom, ajde mogu i tako da kažem. Ali jesu Zvezda i Partizan, ali je Radnički. Neko nas se javlja, ja mislim, u ovom trenutku. Halo. Halo, dobar dan. Poštovanje, malo ste sačekali, ali nije lepo da prekidamo našu gošću. Kažete, dobar dan, izvolite. Dobar dan. Da, čuli smo. Ajde, samo televizor morate da stišate da ne bi sve slušali po tri puta. Naravno, prvo da vam čestitam praznik i da vam se zahvalim na ovako divnoj emisiji. Hvala vam još jednom. Je li to to? To je to i htio sam da pozdravim Stanku. Hvala. I također Ljubinka i da im poželim mnogo sreće, jer to im treba, u narodnom radu. Treba će da. Pa dobro ste rekli, sreće. Sreće i malo razumevanja, je li tako? Malo više razumevanja. Kamo sreće da toga ima više. Je li tako? Da, upravo ste. Odakle zovete, oprostite? Zovem iz Beograda, zovem se Zdenko Vujnović. Zdenko, je li? Tako da Stanki, šaljem jedan poljubac. Ajde. Hvala. Šta sad, nas dvojica ništa tu, jel da? Ajde, mi smo muškarci. Pozdrav, Saša. Mi samo da vam mašemo ovako. Pošto ih dobro poznajem, tako da im želim stvarno veliku sreću u daljem radu. Hvala. Jeste vi sportski radnik, jeste vi bavite sportom? Ne, ja sam penzioner, tako da je. Pa vi sad samo šlagana šetnja, ono što je primjereno za tu berbu. Penzioner. Da. Lepo se provedite, dragi moji gospodine. Sve najbolje, prijatno. Hvala vam. Evo, javio se jedan gospodin. Baš mi je drago što se javio. I meni isto. Ja nisam znala da imate direktno uključenje. Imamo direktno uključenje. Inače bi namestila pitanje. E, sad ću vam nešto reći. I vama, ovo je televizija istine. Bravo. I mi smo otvoreni za sve. Dakle, ovo je jedina emisija, odnosno ovo je jedna televizija gdje može čovjek da se javi bez problema, kao da zove prijatelja i da... I da priča o sve. Potpuno otvoreno bez ikakve cenzure. To znaju oni koji se uključuju. Evo, neko se već uključuje. Znači, mi sad ne znamo ni ko je, ni šta je, ni odakle, ali kažemo dobar dan, dobrodošli od srca. Halo. Halo, dobar dan. Poštovanje, ja sam taksista iz Beograda i želim da se uključim u program da pozdravim jednu od najboljih sportiskinja ove Srbije. Hvala vam na tome, evo, ona će da kaže. Nažalost, sportski centar Radnički i ceo klub je poznati po tamo nekom kafiću nego po sportskim uspesima. Ajoj. I to je istina. Da. Elanja bar kafić. Neću to da komentarišem, ipak je Radnički legenda i cela država bi trebala da stane iza Stanke zbog njenih medalja koje je osvojila za ovu državu.
Bravo, to ste lepo rekli. Možete da ostanete samo malo na mezi, možete? Naravno. Slušajte ovako, Stanka Pejević je bila prvakinja Evrope u kickboksu 1996. godine i prvakinja Balkana 3 godine ranije na šampionatu sveta u Budimpešti 1994. godine osvojila srebrnu medalju, dok je bronzu donela sa prvenstva Evrope narodne i prvenstva sveta 1997. godine. 7 puta je bila državna prvakinja za najboljeg sportistu sportskog društva Crvene zvezde, izabrana je 1996. a 2000. je dobila priznanje za najboljeg kickboksera decenije. Osnovala klub Krstaš koji se bavi decom, između ostalog. Šta kažete sad? Ja kažem veliki pozdrav i za vas i za Stanku. Doviđenja, prijatno. Hvala vama, vozite ljude. Neko živaju u vašem društvu dok se voze, to nemojte ekstra da im naplaćujete. Da. To je ona četvrta tarifa, znate. Mogu da te vozim, mogu i da te zabavljam, pa to ti... I da ti ako je priča o sportu, još neki, ako imate onaj malo ekranče, pa puštate malo... To je 5. tarifa, to već je za one bogatune. Da. Šta vi kažete? Divno. Divno što je. Javite se, 265-0485. Odakle, evo jedan gospodin iz Australije nešto pobrkao. To je mnogo daleka ta Australija. Pa svašta se čuje, loše se vidi. Yes. On, ako je vidio mene, a misle da vidi nešto drugo. Gotovo. Pa šta ćemo sad? Nismo... ne znam ko tu treba više se ljuti. Da. Kažete. Dobro je da, da evo nisam ja jedina, da moja priča nije uzaludna, da kažem. Čujte, ono nije. Što... Samo da ja sam namerno, ovako brzo sam iščitao ove podatke, jer ima ih još. Mislim da je ovo dovoljno da ljudi shvate ko je nama danas došao ovdje u korak. Nemojte se ljutiti, za vas nisam spremio odmah. Dama ima prednost. Ali da je vi ćete možda reći nekog podataka. I mi. Kažete. Reći ćemo nešto i o vama. Ne samo o meni, nego i o celom Radničkom. Ajde, kažete. Pa evo, vi ste već najavili da je Radnički najstarije društvo i ja mogu samo da vam kažem, ne znam da li to piše tu i 70. godina, 72. i 73. godine, Radnički je bilo najuspješnije društvo u Jugoslaviji stavno. Imali smo sjajnih šampiona, borilačkih veština, košarkaša, prvaka države i kupa, rukometašice bila su više puta, ženske košarkašice, sportisti, rvači su bili naši vrlo uspješni na svim takmičenjima, čak i osvajali medalje na raznim takmičenjima kao svjetskim, evropskim takmičenjima. Pa to je jedan ovako bilans da mi ne zaostajemo mnogo iza Zvezde i Partizana. Partizan i Zvezda jesu, ali ja da vam kažem, za Zvezdu i Partizan se navija, da ne kažem po nekoj liniji, Radnički se voli. Radnički je nešto što u duši ostaje. Ko je prošao, ko je došao na Crveni krst, taj je ostao. Radnički je institucija, sportska institucija cele države. I posle koliko ima godina, međutim, ima takve sportiste koji su danas na velikim funkcijama. Završili su škole. Radnički nije grupa koja samo gleda da uzme nešto za sebe. Međutim, Radnički gleda da ostavi i državi. Je li tako? A ostaje celoj naciji sportskim uspjesima. I ja još jednom da se vratim toj deci. Možda je zadatak svih nas, a pogotovo vas, sportskih radnika, da tu decu malo odvojimo od računara, da ih malo odvojimo od ulice, da ih pošaljamo malo u te hale, eto u tu halu koju će, nadam se, završiti posle 20 godina. Naravno, nadamo se će Vanja Udovići da nam pomogu da završimo halu. Sasvim, pa on čovjek... Šaljem direktan apel, znači Vanja Udovići su i... Vanja Udovići ću baš. Vanja Udovići ću baš, zato što je on pričao o tome. Zato što je on pričao o tome. Znači, završite nam halu. Evo, prosto, jednostavno. Evo, ja ću se potruditi. A ono što ste rekli, vratimo djecu u škole... Vratimo djecu ne u škole, tamo neće da idu, jedva idu tamo, nego na sport. Ali to je zato što ih animiraju dovoljno. Verujte mi, znači nije dovoljno. Ja gledam, ja imam 3 djece, znači svi su u osnovnoj školi još uvek. Napravili smo, da kažem, neki dogovor sa osnovnom školom Kralj Petar I, koja je najstarija škola u Beogradu. I mi ćemo od septembra sljedeće godine napraviti, jedan put mjesečno će jedan sportista iz Radničkog ići animirati tu decu u najstarije školi. Znači, najstarija škola, najstarije sportsko društvo, naših smo nešto, znači niko nam finansijski, nemamo pomoć ni od koga, to je samo dogovor između mene kao generalnog sekretara i direktora škole. Tako da će jedan mjesec moći ići Svetlana Kitić, jedan mjesec Ljubinko Veselinović. Inače da vam kažem da je Svetlana Kitić ceca, kako je rekla naša gledateljka, bila ovdje.
pre vas. I pričali smo celo jednu emisiju, bila gostovala je, tako da je to odgovor za... A samo ste me potpuno zbunili, kad kažete ceca, meni je ono odmah... A ona je bila pre Ljubinko Veselinović, ona je bila predsednik sportskog kluba Radnički, pa je došao Dušan Ivković, pa je na kraju Ljubinko Veselinović. Je li tako? Ali samo da kažem da je nama ceca bila... Već bilo tu, da. Da, ceca rukometašica, ne ceca pevačica, dobro. Idemo sada da čujemo kako... Sport i zdravlje, to je nekako usko povezano. Da čujemo mi našu dragu Nadu Macuru, šta kaže ovog jutra. Kakav je zdravstveni bilten? Halo? Nemamo još, jel? Imamo nekog pored telefona, nekog drugog, znači, halo? Halo, Vito, Vaskrse. Vaistinu, vaistinu, Vaskrse. Želim da pozdravim vaše goste i da im kažem sledeće. Gledajte, sport jeste interesantna stvar. Ali ne valja ništa. Sve je to lepo i korisna i zdrava, ali gledajte. SFRJ, SSR, DDR, tolike su uspehe imali medalje i bili su kao ambasadori svojih zemalja, ali sve je to uzalo kada je proizvodnja počela da školstvo da propada. Znači, ja sam isto bio sportista i voleo sam sport. A šta ste igrali? Jedva sam čekao da izađe tempo. A čime ste se bavili? Kojim sportom? Pa igrao sam i futbal i nogomet, što bi se rekao na srpski, i košarku. I to? I šah. I šah sam bio. A domine? Jeste, da. Molim? Domine ništa? Ne, šah. Domine, mice, to ništa. Kaka, 3, tako. E, gledajte. I sve je to lepo. Međutim, korisnije sredstva koja sada i onako ih nema ulagati da nam odliv mozgova sprečimo, da nam stručnjaci. Evo, gledao sam neki dan sekretarku ovu državnu, Tatjanu Matić, koja najavljuje program da bi doktori što lakše mogli da napuste Srbiju. Znači, da im se omogući putem... Kakve to veze ima sa sportom, dragi moji prijatelji? Molim? Kakve veze to sa sportom ima? Pa ima, gledajte, traže se sredstva za sport. Tako je. Jeste. E sad, korisnije ta sredstva ulagati u nauku. Mislite? Da ne odlaze stručnjaci koji trebaju da dignu zemlju, Srbiju, državu iz pepela. A sportisti neka se nestanu, neka ih nema, neka igraju klikere i neka trče po polju ako im se trči. Ne, gledajte, možemo rekreativno kao ja što se bavim, trčiš, odaš, znači ne trebaju ti sredstva za zdravlje, da ideš rekreativno. To je profesionalno, gledajte, što gospođa pita, to su profesionalni sportisti kao firme koji bi... Nije tako, nije tako. A gledajte, to sam da pitan gospođu Stanku, koji je ovako udarac najdraži, da li je najdraži kad udari protivnika u glavu, a nemojte, ajde dobro. Dobro, malo ste ušli u neku, ja znam ko ste vi i vi znate ko smo mi. Vi ste uvek dežurni negativac, ali mislim, ne da ste vi loš čovjek, nego stalno imate nešto protiv. Mogu ja da se naložim? Pa samo hrabro. Mi u sportskom ušu u Radničkom nemamo naučnike, tako da ne skupljamo sredstva za naučnike. Znači, to je problem koji se tiče države. To je jedna stvar. Znači, druga stvar. Mi nemamo, znači, mi jako, mi imamo sad trenutno samo odboj koji imamo u prvoj ligi, to smo skoro ušli. Imamo Rvanje koje je po reprezentativaca i to je to. I šahisti koji su nam dobri, da. Druga stvar, ne budemo li decu gurali u sport? Ma jasno, brate. Pustili ih u ulici, znači hodat ćemo krivi, s ravnim tabanima, s krivim kičama. Ako želimo takvu budućnost za našu decu, mislim, kude ide ovaj pet? Ne, samo da budem jasan. Nisam ja mislio da me gospodin pogrešno ne shvati ovo sve što se javlja. On se često javlja. Dobro. Nije on negativac, on čovjek može da bude mnogo dobar čovjek, mislim, ja to ne. Nego je stalno opozicija, svemu i sva. Šta god mi sad kažemo... Imam ja tati u Radničkom. Kažemo, cvet, on će kaži, šta mi sad o cveću, zašto ne pričate o paradajz koji su vozi iz Kine? Pa jest. I tako stalno. E pa dobro, ovako, ja ću vam sad nešto reći. Meni je mnogo žao što se nama je 40 minuta skoro iz prošle emisije, verovali ili ne. Probili smo dobri 10 minuta, stigao nam je drag gost, prijatelj iz Srpske pravoslavne crkve, iz Svetosavskog zvonca, gospodin Dimitrije Stikić. Ja ne znam, i nikako nije ovo dovoljno vreme da sve kažemo, ali mislim da smo ključne neke stvari rekli. Hvala vam u svakom slučaju. Još jedno da ponovimo. Sutra je taj veliki dan. Dan obeležavanja od 12 sati. Svi, naravno, svako ko želi može dođe. Vi ste dobili pozivnicu od nas. Hvala vam. Nemojte da ne dođete. Ovo sam dobio, ja ću ovo čuvati. Posle toga imat ćemo... Nemoće da ne dođete. Ako nam kaže prvakinje sveta u kickboksu, onda mora da dođeš ovako prvi. Ja sam stigao. Ona kaže, dobar dečko, dobar dečko. Nećemo to tako. Ja ću iskoristiti priliku da vam dam sećanje na stadion Radničko kad su sjajna vremena bila. Samo tako zadržite malo ako hoćete da vide naši... Kad smo osvajali medalje i kad se igrala i košarka, i boks, i rukomet, tu je bilo po nekoliko hiljada gledalaca.
Međutim, nažalost, taj stadion više nema. Samo ću da vas nešto kažem. I to shvatam zaista kao veliki poklon. I nadam se da će ovde negde naći svoje mesto. I da će od sada, od ovog trenutka, odnosno od već od sledeće emisije, to biti deo ovog našeg dnevnog boravka. Ja mogu odjevu da napravim ja? Ajde, izvolite. Ajde, ovako. Pesma Duška Radovića koju je posvetio Radničkom. Radnička je čvrsta ruka, snažnija od mača. Radnička je ljuta vera, od svih vera jača. Radničko je srce smelo, kao ogonj vrelo. Sve što znamo i umemo, radničko je delo. Radnički je lepo ime, radosti i nade. Radnički je druga kuća za smele i mlade. Radnički je naša borba što već i to traje. Sve što znamo i umemo, radnički nam daje. Radnički, radnički, tako se zovemo. Sve što traži radnički, smemo i umemo. Radnički, radnički, naša stara slavo. Volimo te radnički, zdravo, zdravo, zdravo. Zdravo. Hvala što ste došli, zdravo, sportsko zdravo, vidimo se sutra, hvala vam zaista, idemo da vidimo kako je stanje na putevima, pa se vraćamo ponovo u studio, a tada vi ćete već polako da budete na putu ka sportskom društvu. Hvala. Dragi brate Dimitrije, dobrodošao, Hristos Vaskrse. Vaistino Vaskrse. Ja ću prvo tebi da darujem ovo šareno jaje. A, to dobijem. Kao Marija Magdalina što je darivala cara Tiberija i otad je običaj darivanja vaskršnjih jaja i farbanju crvenu boju. Dobro. A evo ja sam spremio jedno ovako ratničko. Ratničko? Pa da ispoštujem. Gde je moje ratničko? Čekaj da vidim, tu mi je negdje da mi nisu... Vidi, ovo je juče dobro prošlo. Ovo je moje šampion. Evo. Ja da lupam. Ajde. Ajde. Hristos Vaskrse. Vaistino Vaskrse. Eto, vidiš, i dalje je šampionsko, ali evo i njega darujem tebi za sljedeće goste. Ajmo još ovim... Ovo ostaje samo da se pojede, tako? Pa naravno. Rezultat svega jeste da se ovako čovjek počasti, ovako da mi... I poraduje. I poraduje. I pobedi, a svi smo u pobedi, jer slavimo Vaskrs Hristov, pobedu života nad smrću i nad grehom, tako da... Tako da bi mogli da krenemo danas, jeste, dobro je raspoloženje, imali smo naše goste iz najstarijeg sportskog društva Radnički. Slušao sam pažljivo. Tako je, oni sutra slave, veliki je praznik također u pitanju, pa je nekako bilo zgodno da eto, malo pričamo o svemu tome, jer oni imaju malo prostora, za razliku od nekih drugih klubova koji su onako isforsirani, i o tome smo pričali, manje prostora imaju, pa je bilo, što kažem... Ja mislim da ću i ja biti dobar na temu sporta, gledalcima tajno. Sve. Kako da ne? Do negde jedan pola, dva smo nas dvojica bili direktnoj komunikaciji, što na sve moguće načine. I dogovarali smo se, pričali šta bi mogli, šta ne bi mogli, koliko vremena imamo i tako dalje. I rezultat svega toga ćete vidjeti, nadam se, do pola 12. Ekskluzivno. Tako je. Da krenemo mi sada ovako jednu priču o Uskrsu ili Vaskrsu, kako se kaže. Ima te dve stvari. Da li je Uskrs, Vaskrse ili Voskrese? I sad, kako sad, šta je to toga svega? Pa, to je na crkveno-slovenskom. Hristos Vaskrse, odnosno Hristos je Vaskrsao kao potvrda, svedočenje. A onda onaj drugi koji tebi odgovara na to posvedočenje. Da, zaista je Vaskrsao. To u isto vreme simboliše i našu veru Gospod Isusa Hrista, i da mi to potvrđujemo i onome koji nama govori Hristos Vaskrsa. Inače, što se tiče Vaskrsa, svaka nedelja je mali Vaskrs, sveta nedelja je mali Vaskrs. Čak na ruskom se i kaže Voskresenije za nedelju. Voskresenije, tako je, bravo, bravo. Tako da ta tradicija Vaskrsa u stvari neprekidna što se tiče života hrišćana i stalno je u tom ciklusu, zato se tamo i sreda i petak poste, vam postova. Zato što je to simbol stradanja, hvatanja, Hristovog stradanja, njegovog i razapinjanja na krst. I u toj uspomen na njegovo stradanje i ono što je on proživio radi ljudskog greha, mi danas, današnje vreme, u svom običnom životu toga dana sebi nekako određujemo da od neke hrane jednostavno apstiniramo, odnosno postimo, i upravo razmišljajući o tom stradanju, zašto je Sin Boži oplotio se i stradao da bi nama pokazao, grešnim ljudima koji smo ga inače osudili na krst i razapeli, da ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe i ljubi Gospoda Boga svoga svim srcem, svojim dušom, svojim mišljom, svojim nema cenu. I da jednostavno je to lepota života ljudskog, a posebno pravoslavnog srca. Čekaj, kada ti najveću bol zadaje neko, trebalo bi nekako, ja ne znam kako, nisam na tom nivou kao što je Isus u trenucima najveće patnje i bola rekao Gospodu. Oprosti mi, ne znaju šta čine. Ne znaju šta rade, ne znaju šta čine, sve jedno. A to jeste tako, zaista. Nije prirodno
uopšte čoveku da drugome nanosi bol, zlo. To je neprirodno. To je kao da čovjek nije stvoren... Kod da samog sebi. Kod da samog sebe jednostavno udara i šamara. U tom momentu i kad čovjek oprosi u stvari mu kaže nemoj to činiti, samog sebe povređuješ više nego mene. Veličevići to zlo i... Kako bi mogli da nekako utičemo na svest onih, sad moram to da kažem, koji drugima čine zlo, kako njima možda bi nekako, šta bi uraditi da ti ljudi nekako spoznaju? Pa upravo kao što je Gospod činio primjerom svojim, ne možemo drugačije. I u crkvi svesnoslužitelji i uopšte ljudi danas, stariji roditelji, svojim primjerom svojoj deci, duhovnoj, telesnoj, pokazuju vrednosti života i kako treba danas činiti. Čisto sumnjamo da neki roditelj uči dete da krade ili da čini nešto pogrešno, sigurno ga uči da bude častan i pošten čovjek, bolji nego što je on, nego što je njegov roditelj. Jer je to i njegov zadatak. Da ono ko dođe poslije njega uči bolje nego što je on imao prilike. To je u stvari poziv svih nas. Ove 2014. godine i Katolička crkva i Pravoslavna crkva zajedno slave Uskrs. 2017. je ponovo to. Pa to je zato zbog pomeranja kalendara, jer Vaskrs je uvek posle jevrijske paske i tu se gleda neka ravnodnevnica, prolaz i tako dalje. Uglavnom, eto tako, kalendar je pokazao da je ove godine u toj nekoj matematici pomeranja praznika se poklapamo, tako da, eto, i čitav hrišćanski svet u istom danu slavi Vaskrsenje Gospodnje. I ja bih volio sada da pogledamo poslanicu našeg patrijarha vernicima, posle toga ćemo pogledati i poslanicu monsenjera Hočevara, tako je, da pogledamo prvo kako se i šta je rekao tom prilikom naš patrijarh Irinej. Posebno se danas molimo pobeditelju greha, smrti i ljudske nepravde za našu Hristovu braću i sestre na Bliskom istoku u Ukrajini sa željom i molitvom da svetlost Hristova vaskrsenja razagna tamu greha koja se nadvila nad njima i da prosvetli um i dušu se jačima mržnje prema svetom pravoslavlju i ozari ih mirom i svetlošću istine. Neka vaskrsni Gospod pokida okove nepravde, bezakonja i licemerstva kojima sinovi bezakonja okovaša arhijepiskopa Ohridskog mitropolita Srpskog Jovana, koga preko nas pozdravlja čitava pravoslavna vaseljena i čitav pravoljubivi svet. Molimo se vaskrsnom Gospodu da vas ljubav Božja uvek i neprestano ispunjava. Još jednom vas pozdravljamo sve radosnim vaskršnjim pozdravom Hristos vaskrse. Hristos vaskrse, vajstino vaskrse. Ja mislim da to kažu bez obzira pripadnici katoličke i pravoslavne vere. Pa da. Pa mislim to je isto se kaže, jednostavna i poruka i pozdrav. Pomučili bi se jako da kad bi nešto tu oni menjali. Je li tako? Pa ja morali bi baš dosta da izmišljaju kovanice. Hajde sada da predlažem da sada odmah pogledamo i poslanicu gospodina, odnosno monsenjera Stanislava Hočevara, onim ljudima koji slave isto veliki praznik, ali u katoličkoj veri, pa da pogledamo sada to. Predraga braćo i sestre, želim vam samo da u ovim velikim danima sretnete ovog i ovakvog uskrslog Hrista i da uvek živite radost toga susreta i tog pogleda, jer to je pogled čuđenja i divljenja, a tako i čin stvaranja života s njim. I zato neka vam u svemu bude srećan i blagoslovljen Uskrs. Radosno se u ovoj sreći pridružujemo braći i sestrama, koji u svetom predanju istoka ove godine, istoga dana sa nama slave uskršnje tajne. Hristos vaskrse, vaistinu vaskrse. U želji da nikada ne izgubimo taj predivni pogled u njega, koji nam otvara put novi živ, radosno vas sve blagoslivljam u ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen.
Čuli smo poslanice, dakle, kad bismo malo, samo 10% poslušali ovakve savete, ljudi bi mnogo srećni bili, mnogo srećnije živeli, imali bi neku bolju viziju, bolji cilj u životu. Eto, ja se nadam, poslanica njegove svetosti patrijarha srpskog gospodina Ireneja čitana u svim hramovima. Jeste, jel? Srpske pravoslavne crkve, znači od Adelaida, Čikaga, Beograda do Londona. Tako da, svi koji su pažljivo slušali, mogli su dosta stvari da sagledaju. Ipak, duhovna pouka našeg poglavara Srpske pravoslavne crkve je uvek blaga reč, tu nijedne jake reči nije bilo, ali je sve rečeno. To je isto umetnost jedna, mnogo reći, a nikog ne uvrediti, ili skrenuti pažnju, a nikog ne povrediti. Zato što je napisano s puno ljubavi i zaista brige, iskrene brige o svojoj pasti, o svojoj duhovnoj pasti, o svome narodu. Deca su srećna kad dođe Uskrs. Ja mislim da je to baš onako, mogao bih komotno da kažem, i ne bih pogrešio ovako jedan dečiji praznik. Jeste, Hristos je rekao, pustite decu da dođu k meni, jer je takvih carstvo nebesko. Zaista trebali bi svi da budemo kao deca, da se radujemo kao oni. Pa evo, brate Nešo, pa ti si sam svedok, koliko je teško dete, iskreno dete obradovati, ako se ne kupuje naravno ljubav, nego se pruža. To je tako jednostavno. Za jedan dečiji osmeh nije potrebno puno učiniti, malo ljubavi, iskrene. Ali ceo taj ritual, čekanje, pa onda, mislim, ja to kažem čekanje, to što znam kako kod mene u kući se čeka taj Uskrs, mislim, jednostavno se čeka da dođe, da stigne, kad će već jednom, da bude, jer onda farbanje jaja, pa porodično se farbaju jaja, pa svako tu nešto doprinosi. Pa čuvar kuća, pa. Čuvar kuća, bravo, to sam ja zadužen da to penjem se negde gore visoko, pa menjam. I onda tu postoje neki običaj koji ćemo možda malo sada, malo da pojasnimo, ne da pojasnimo, to ljudi manje više znaju, nego da se nekako podsjetimo. A onda ide je sve ono drugo, znači sam taj veliki dan kada svane i jeste, faktički, traženje tih jaja sakrivenih poklončića. Da, da, da. Pa jednostavno, radost Vaskrsenja, da bi mi nečemu se radovali, moramo tako i da živimo, da bi te radosti mogli da prepoznamo. Što se tiče samog dana Vaskrsa, on počinje bogoslužbeno, molitveno, kad ljudi s vreme svoje familije najlepše se obuku i idu na svetu liturgiju. Čak i ko se spremao svetu tajnu pričešća, ispovesti i pričešća, oni se pričešćuju na svetu liturgiji i onda ide objava Hristovog Vaskrsenja. Ja sam, na primjer, evo, kod nas su takvi običaji, ali i ta toplota običaja, zašto oni postoje? Ja sam prošle godine bio na Krfu i tamo pravoslavni Grci slave Vaskrs jako ovako, kao i kod nas, veoma svečano, ali, na primjer, na Veliku subotu imaju običaj bacanja ćupova. Ajde! Znači, tu dođu ljudi iz čitave Grčke na samo Vaskrsenje i idu na bogosluženja. Ta simbolika, upravo zašto to govorim, znači, i kod nas isto, mi proživljavamo to što se događalo u toj posljednji nedelji posta ili strasnoj sedmici, znači, bukvalno događaje proživljavamo onako kako su se događali. Hvatanje Isusa Hrista, odnosno krećemo, ajde da kažemo, od Lazareve subote, Vrbice, znači gde on vaskrsava četvorodnevnog Lazara i na taj način on objavljuje pobedu života nad smrću, objavljuje i sebe kao sina Božijeg, posvjedočava još po ko zna koji put, jer su mnogi neverne tome i danas dan su neverne tome. Pa je potrebno da stave prst u rane Hristove da bi shvatili koliko je to u stvari realno u životu i danas. Onda imamo Vrbicu, ulazak Hristu u Jerusalim, opet dečija radost, deca su mu izašla u susret. Opet govorimo o toj iskrenosti kod dece, nezaprljanosti, čistoći njihove duše i oni su se obradovali, tada imamo Vrbicu i tako dalje. Onda idemo posle čitave nedelje od Velikog četvrtka, tu je hvatanje Isusa Hrista, izdaja Judina, čitaju se evanđelja, čitaju se 12 evanđelja u crkvi, koji podržavaju događaje iz tog momenta Hristovog života i onda imamo stradanje, hvatanje i samo suđenje Hristu, naravno lažno, ali eto. Eto, ovako ide sada, tu moramo da stavimo tačku i zapetu, idemo na vesti, dragi brate Dimitrije, pa se onda vraćamo i onda idemo na najsvetliji deo. Može. Tako je, vesti, studio. Dobar dan, draga naša gospođo Macura, Nado, Hristos Vaskrse.
Vaistinu Vaskrse, sretan uskršnji praznik i naravno vašem gostu, cenjenom Dimitriju, a posebno vama, pošto se svaki dan čujemo. Pa evo tako nešto je. Da vam kažem, nema nekih posebnih ovako značajnosti, ja mislim da su ljudi ipak ispoštovali ovaj praznik koji je jedan od najvećih, ako ne i najveći hrišćanski praznik, pa su tako u tom stilu, da kažem, bio i broj ovih intervencija i na javnom mestu i kako ukupan broj uvek kažemo i on je nešto smanjen za jučerašnji dan, na javnom mestu samo 12 intervencija, što je dobro, jer nekad sa opštavom imamo preko 70. 107 ukupno, a noća se bilo 92 i samo 6 na javnom mestu. I to je dobro, što naš narod ipak se na neki način vraća veri i onom sve što je pošteno i da ne greši. Naravno, ostali su verovatno kod kuće, možda ih je malo i vreme sprečilo. No, evo da kažem, samo dve saobraćajne nezgode, ne sa nekim težim povredama. 19.24 u Vodovac koji je povrijeđene su dve osobe, muška oko 51 godina i ženska osoba oko 49 godina, povrede glave uglavnom i stezanje vrata i jedna je bila u postponoćnim satima 01.45 u Mokroluškoj ispred broja 134, muška osoba oko 35 godina u svojstvu pešaka, povreda glave i grudnog koša. Zbrinut je naravno i ovaj posljednji, prevezen u urgentni centar i onda je bilo mirno. Mirno u smislu alkoholisanih osoba, u smislu tuča, mirno je jednostavno, evo da kažem, 24 sata možemo sa zadovoljstvom da kažemo da nije bilo nekih posebnih značajnih intervencija što se tiče hitne pomoći, a evo sada za vašu informaciju, upravo pre minut jedan, na javnom mestu samo 7 intervencija, 28 ukupno, iako je vreme već polako odmiče, prepodne odmiče, dobro je što je ovako, mirni je dan i ono što mogu da kažem, samo jedna saobraćena nezgoda, Tošin Bunar 86, jedna osoba je povređena i vozi se u kliničko-bolnički centar Zemun, a to je bilo negde oko 10 časova prepodne. Sve u svemu, asmatičari, hipertenzije, srčani bolesnici i pridodati pomalo, da tako kažem, i psihijatrijski bolesnici. Promenjivo vreme diktira i naše ponašanje, pa onda vodite računa popodne kako se opet možda predviđa neka kiša, mada ima isparine, temperatura raste i ono što je važno će isparavati, tako da osobe koje su asmatičari i osobe koje imaju problem sa cerebrovaskularnom cirkulacijom, odnosno moždanom da prevedem, neka malo budu oprezni. Eto, toliko nešto, ako ima neko pitanje. Ima je, pitanje, kako ste prošli u takmičenju sa ovim kuckanjem jajima, tuckanjem? Pa, uvek to bude nekako jedan i jedan ili već ajde da uzemo sa koliko jaja se takmičite. Pa ne znam, ja uvek odaberem nekako, gledam, bude što tvrđe, ali dobro, zadovoljstvo je čak i biti pobeđen. Ja sam od gospodina Dimitrija Stikića dobio ovo šampionsko jaje, razvalio me sa njim, a evo ja jedno čekam da odem na crtu ovim ostalima što čekaju. Na takmičenje, je li tako? Pa nego šta, pa to je sportski duh u nama svima, je li tako? Je, sportski duh i jako je lepo. Ja ne znam ko je pobedio, ja ne znam da se takmiče to u kucanju sa jajima. Ima to negde. Negde u Vojvodini čini mi se. Ima u Vojvodini, bravo. I oni tamo imaju gaje te šampione, kljukaju kokoške sa nekim kalcijumima, čudima. Okiraju ta jaja. Da, a verovatno nekako probaju na zubu koje verovatno znaju po zubu. Ja sam to nekad gledala da nešto... Čujte, plaši se da na moj zubar nema posle ovoga dodatan posao. Ja mislim da bi trebalo da se takmiči u lepoti tog jajeta. Tako je, bravo. Ko zna, možda se u lema krije neki ovaj Faberge. Da je sve, da, Faberge, ali ima i sa nekim crtenim motivima, čini mi se da neka privatna, ja ih ne reklamiram, ne znam kako se tačno zovu, sve su staroslovenske preneli, ne samo freske, nego i one detalje koji, monumenta, one koji se nalaze u crkvama na jaje, predivna su zaista. I treba u tome da se takmičimo, jer jaje jeste lepo i kad je slikarsko. Tako je. Hvala vam. Od srca vam hvala. Hvala i vama. Prijetno. Još jedan pozdrav Dimitriju i naravno vama. Hvala vam, živeli.
Lep, lep, Boga mi, bolji izveštaj nego inače. Pa, mnogo manje bude sa... Gospođa Nada, eto, svojim načinom izveštavanja i kad je nešto baš i teško, ona nekako uspe da to saopšti na, se kaže, najbezbolniji mogući način ako ikako to moguće. A da opet stavi notu na ozbiljnost, da se povede računa i tako ti da. I ti savjeti su strašno da, vaši. Ti su savjeti oni koji mi često zaboravimo. A najprihvaćeniji savjet, ja mislim da su to manje više svi prihvatili. Sad vidiš ljude, pogotovo kad je toplo, šetaju sa onom flašicom vode. Malo, to je dve stvari samo što on apeluje. Primjereno oblačenje i voda u sebe koja uvek može čovjeku da, ajde kad ne spasa život. Mi smo kao biće, mislim 80% tečnost. Tako, tako je. A neko nam se ponovo javlja da čujemo ko. Halo. Dobar dan, gospodine Šo. Dobar dan. Srećan vam drugi dan praznika. Kao i vašem gostu, gospođa Sakeja. Htela sam nešto samo da pitam gospodina, da mi objasni, nikako mi nije jasno, svi praznici i Svetilija i Đurđevdan i recimo Božić su u istom danu, recimo zna se 7. je Božić, 2. augusta je Svetilija, a kako se Uskrs pomera tako? Ja sam to spomenuo. Nije jasno to vaskrsnuće, ako je vaskrsnuo 26. da se zna recimo aprila ili maja, nije bitno, nego se uvek pomera, nije mi jasno zašto to. Što se postoje, u crkvenom kalendaru postoje pokretni i postoje nepokretni praznici, oni koji su fikseni za neki datum. Kao što je gospođa rekla, Đurđevdan je uvek 6. maja, Sveti Ilija je uvek 2. augusta, Božić je uvek 7. januara, a što se tiče Vaskrsa, on se računa prema jevrejskoj paski i prema prolećnoj ravnodnevnici. I onda on može da bude, ja mislim, od 4. aprila do 8. maja, u tom rasponu Vaskrs može da padne. Tako da, zbog toga, zbog njegove pokretljivosti se pomera datum, ali ja sam upravo rekao i u samom uvodu mog gostovanja da je svaka nedelja Hristov Vaskrs i svaka nedelja je mali Vaskrs, tako da što se tiče samog gospodnjeg Vaskrsenja i dana kad ga slavimo, svake nedelje bi trebali da ga se setimo. Da, to bi trebalo tačno tako da bude. Znači, samo da ako sam ja dobro sad shvatio, obeležiti taj trenutak je mnogo važnije od samog gađanja da li je baš u minut bilo tad ili nije. Naravno. Zato vam kažem, postoji ta duhovna priprema post, sedmonedeljni post, kroz koji se hrišćani pripremaju za Hristovo vaskrsenje, pripremaju sebe, svoje bližnje, svoju porodicu i sam dan Vaskrsa bi trebao da bude vrhunac te pripreme i radosti iščekivanja Hristovog vaskrsenja, odnosno pobede nad grehom. Tako da, opet vam kažem, ako ste za to da slavite Vaskrs, svake svete nedelje na svetu liturgiju, slavite Vaskrs, čuće verujte mi. Čuće ovo mali Vanja, naslednik, pa će da traži da farbamo jaje svake nedelje. Pa dobro. Neko se javlja, halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Izvolite. Zapravo, pomaže Bog i Hristos Vaskrs. Bog ti dobro dao, zaista Hristos Vaskrs. Vidaković Dejan ovde, zovem iz Beograda. Kažete, Dejane. Evo, proslavljamo praznike. To je mnogo lepo. Da. Inače sam samo hteo da kažem, moji su poreklom iz Republike Srpske, opština Rudo, Bijelo Brdo. I ovom prilikom pozdravljam sve ljude tamo, naravno. Naravno. Sve ljude dobre volje koji ja slave. Ja pozdravljam, pošto su moji stikići odatle. Isto? Da. Bravo. Jeste čuli? Da, čuo sam. Gospodin Stikić je također vaš tamo neki rođak. Zemljak. Reći, ja sam da kažem, razlika između ljudi ovde u Srbiji, tamo u Republici Srpskoj, oni ljudi tamo su, da kažem, više pobožniji. Poštuju nedelju, nedeljom ne rade, svaki prazni ništa se ne radi, mislim praznikom ne rade i to. Ali crveno slovo se ne radi. Ovde je to malo drugačije, ali ja se nadam da će i ovde kod nas u Srbiji se to promeniti. Vidite, tek sad shvatam koliko su Crnogorci ovako predani veri svemu tome. Oni ne rade nikad, prema tome oni stalno su u kontaktu sa sevišnjim. To je individualno, čoveka do čoveka, ja pričam za... A ja se malo šalim. Da, dobro. Ali malo moram, ne možete to jače od mene. U redu. A što je to crkuće kod vas? Sam vaših sagovornik, inače mog zemljaka. Ako mogu da pitam, da li će se vratiti, da kažem, kako da kažem, da popovi budu ono kao što su nekad bili u starije vremena.
Znači da nema cenovnika, znači da narod da koliko ima i koliko može. Za sve, krštenja, venčanja i tako to. Dobro pitanje, gospodine moj. Pozdravljam vas puno i želim sve najbolje. A ja vam želim da taj crkut koji se čuje iz vašeg doma bude kao inicijacija crkuta što više domova u Srbiji. Dakle, to je žagor dece. To su moja divna i zlata dečica. Hvala vam na tome. Hvala vam na tome. Hvala još jedno što ste se javili također. Čuli ste pitanje, gospodine Stikić? Pa to je nekako, pogotovo u zadnjim vremenima, kako se narod aktivnije uključuje u život crkve, sve češće pitanje, zato što i oni drugi koji to možda ne shvataju dubinski i iskreno, baš nisu još stigli do toga, oni se prvo uhvate za tu činjenicu da nešto košta ili tako dalje. A ja verujem da oni u svom životu najmanje češće su dali negde u kafanu ili nego u crkvu. Ako bi sabrali sada i rekli, aha, evo ja sam dao, ne znam, ovde ovoliko, ovde onoliko, mislim da bi taj, ako ćemo ovaj deo materijalni o kome svi toliko pričaju, bio minimalan u odnosu na sve drugo na što ljudi daju danas neki deo novca. Što se tiče crkve, i u Svetom pismu je rečeno ko oltaru služi od oltara i da živi. Što se tiče svesnog služitelja, da vam kažem, kad bi bilo više veru u ljudima, onda se ne bi toliko o tome... Danas se gleda na sve i kakav komšija cipele ima, kamoli... Više komšinica. Pa dobro, kako sad ko... Uglavnom, ono što je poenta jeste da ljudi shvate da, i ako daju nešto u crkvu, to, verujte mi, pomaže mnogim ljudima. Evo, u Beogradu imamo versko dobrotvorno starateljstvo koje ima narodnu kuhinju, koja nekoliko hiljada ljudi svakog dana prehrani. Znači, vi ne možete biti ni svesni koliko ljudi danas gladno. Znam ja što je gospodin mislio, ali ajde sad, u ovom trenutku teško o tome pričati, baš je to jedna tema koja, eto, vi ste se pokušali da malo pojasnite. Znam na što misli i ajde da kažem da ne mogu sad da se izjašnjam, ali sam doživio također nešto, ali ima raznih ljudi pa svuda, pa i možda i tu. Ajmo sad ovako, da ja ne znam da neko čeka pored telefona, ako možete da budete kratki pa da pustimo jednu dečicu iz hora Zvončići da nam malo ukrase svojom pesmom ovaj praznik, da čujemo ko se javlja. Halo? Da, izvolite. Halo? Da, izvolite. Halo, da li mogu da pričam, Nenade? Izvolite, gospođo moja draga. Dobar dan, Hristos Vaskrse. Vajsti. Kao prvo, htjela bih samo da kažem ovako. Što bi malu kritiku, vernica sam velika, sve to pismo sam dva put pročitala, samo zato što me smeta. Malo me smeta zato što mnogi u crkvama, isto u katoličkoj kao i u pravoslavnoj, ne pričaju nam da se mi nalazimo sada, momentalno, evo današnji dan koji živimo, mi se nalazimo na kraju Svetog pisma, u otkrivenje. Zatim mi moramo znati u kojem se mi vremenu živimo. Mi vjerujemo strašno političarima, ne, jer ovdje kaže svi političari, sva ta carstva koja su do sad bila, ona su propala, a mi sad živimo u carstvu anglosaksiše, znači englesko američkom carstvu. I mi smo se jako razbili tu Jugoslaviju. Nema sad veze, idem sad na politiku, ali zato što Hrvatska je htjela ocepljenje, zato što je mislila sad će biti bogata preko noći, mala Švicarska. Mislim, to je sve laž. Svi mi moramo da shvatimo da dok ne stavimo čoveka na prvo mesto, pa onda novac, nema nam bolje. Evo, mi se, kažem, nalazimo u otkrivenju. Zašto nam to otkrivenje sad, u kojem vremenu mi živimo, malo popovi i svećenici pričaju o tome? Evo, recimo, ja imam pred sobom sad Bibliju katoličku, jako sam pravoslavna, kaže najava propasti Rima. Hej, ljudi, Rim propada. Koji je to Rim? To nije onaj bivši Rim, nego sadašnji. Šta je ovo? Ko će nam to da objasni? Evo, sad ćemo da... Ja to preko interneta učim. Ali je to trebaju popovi da nas uče. Vi zovete iz Nemačke, tako? Ajde da mi neko odgovori na to ovaj vaš gost. Jel vi zovete iz Nemačke, ili tako beš? Jeste. Dobro. Ja ću sada... Ja iz interneta učim, recimo, Bibliju ili Sveto pismo. Ali nažalost, oni nama pričaju o nekom Svetu, Jovanu, Ivanu, ne, Svetu u redu, 12 apostola. Ali mi se sad nalazimo u otkrivenju, znači, pazite, vi morate da znate da je Srbija napadnuta kao Isus. Kao Isus što je na krstu napadnut nevin, da mi u stvari ipak jako smo blizu Bogu i da mi ne treba apsolutno da, baš zato što smo pošteni, svi se pošteni
napadaju. Evo u otkrivenju stoji da će svi koji budu veliki vjernici biti napadnuti od zmaja, a to vam je Sotona, jer Sotona vlada sada, ti političari anglosaksiše. E dobro, da damo šansu, da damo šansu gospodinu Stigiću da malo kaže. Ajde, odgovorite mi. Evo, čekajte, sačekajte pa ćete čuti. Hvala vam što ste se javili. Čekam, samo niste, je li kod vas sunce tamo u Nemačkoj? Ma nekako oblačno je. Oblačno je. Kod nas sunce danas. Hvala vam još jedno što ste se javili, gospodine Stikiću. Opet jedna od aktualnih temi, naravno, ljudi se uvek čitaju vremena, ne znam kako bi to nazvao, kao da gledaju pasu. Uvijek se trude da nešto proriču. Mnoga carstva su bila i prošla. Neka su to zvalo rimska ili danas su neka druga aktualna. Za pravoslavnog hrišćanina jedino večno je carstvo Božije i svoj život treba da bude okrenut, njegov život treba bude okrenut prema tome carstvu, poštujući Božje zapovesti, poštujući svoga bližnjeg. A što se tiče carstva ozemaljskih, ona će biti i proći, važno je da se mi svoje vere i vere svojih predaka ne odreknemo, da je uvijek ispovedamo i da je časno branimo. Šta da kažem, ako uvijek su vremena na ovom Balkanu, pogotovo brdovitom, bila takva. Ovdje smo mi na istok zapada i zapad istoku na vratima, jedin kroz koja svi žele da prođu, naravno bahati prečet, pretežno. Tako da mi moramo biti, kako kaže Gospod tamo svojim apostolima, bezazleni kao golubovi, a lukavi kao zmije. Ja sad predlažem da malo poslušamo hor Zvončići uskršnju pesmu, pa se vraćamo onda u studiju. Dakle, deca, deči praznik, evo videli smo, vreme nam ne dopušta, spremili smo mi ovdje još nekoliko pesama, sve u ovom duhu uskršnjem, gde se uglavnom deca pojavljuju, ali evo sada smo imali priliku da malo pogledamo kako to deca doživljavaju, kako su srećna, vesela, pogotovo spoj deca, taj veliki praznik i priroda, to je nešto neraskidivo za ne. Naši stari su više živjeli u skladu sa prirodom koja ih okružuje, mi smo u ovom našem lepom Beogradu malo i od tog betona i brzog života zaboravili. Ali, ima jedno veliko ali. I sada ja moram da kažem, u ovom trenutku gospodin Dimitrije Stikić iz Svetosavskog zvonca i još ima nekih tu titula, ali nećemo sad o tome, da kažem da je sada specijalno samo za vas, dragi prijatelji, će nešto vrlo ekskluzivno da nam kaže. Upravo spoj vere, prirode, dece. Dece, bravo. Ona su najvažnije. O čemu se radi? Pa evo, ja verujem da je gledaocima vašeg jutarnjeg programa i s jedne i s druge strane Drine i širom dijaspore već poznato za Pravoslavno sportsko udruženje Sveta Srbija. Tako je. Koje je osnovano sa blagoslovom njegove svetosti patrijarha srpskog gospodina Irineja. U njemu su osnivači, naši poznati, priznati sportisti, kao što je Aleksandar Kristić, kao što je Dejan Tomašević, košarkaš, kao što su Igor Janković, Goran Stevanović, trener i tako dalje. Ono što je jako zanimljivo jeste da se ovo pravoslavno sportsko društvo bavi decom. Evo gledamo plakat za to. Da, ovo je znači najava jednog lepog sabranja koje će se po prvi put kod nas dogoditi. To je sportsko sabranje Svete Srbije na Adi, Ciganliji, 11. maja.
u spomen proslave slave društva Svetog Vasilija Ostroškog koji je 12. maja, ali u pretprazništvu, služit će se po prvi put sveta liturgija na otvorenom, služit će njegova svetost patrija srpski gospodin Irinej. Tako će započeti molitveno taj dan kao i sve drugo što Sveta Srbija, pravoslavno sportsko udruženje, čini. Nadamo se prisustvu nekoliko hiljada dece i pozivamo sve vaše gledaoce da toga dana dođu na Ado Ciganliju i da zaista prisustuju nečemu što je 11. maj. 11. maj, znači počinje sveta liturgija u 9 časova. To po prvi put da se, izvijem se, da se ovaj sveta liturgija na otvorenom drži. Tako je, na ovaj način sa decom, sa prisustvom i patrijarha po prvi put i nadam se da će to biti jedna lepa, zaista lepa tradicija. Dakle, šta se tog dana događa? Jeste evo godinu dana, skoro godinu dana po osnivanju društva, pravoslavnog sportskog društva Sveta Srbija, se čini jedno njeno sabranje toga dana posle molitvenog dela. Da, evo sada gledalci mogu da vide jedan mali promo materijal, video promo materijal Svete Srbije koji svedoči, ovo je počasni predsjednik episkop Jegarski, gospodin Porfirije, počasni predsjednik društva. Dobro. Evo, Dejan Tomašević, tako da gledate sad prepoznati tu, vidjet ćete momente. Dobro, bitno nam je, ne, imamo te tu, mi to zovemo pokrivalice, dakle ove fotografije da. Koje će dočarati. Ovo su osnivači, ovo je Goran Stevanović, jedna od tribina, tu Igor Janković u prvom planu, kako vidim. Dobro, i poenta je da se sada, tog dana, znači, bit će praktično jedno veliko, ponovo jedno veliko slavlje. Jeste, znači, sveta liturgija, posle svete liturgije će biti sportski, nastavak sportskog dana. Ovo je samo početak tog sportskog dana, zamislite, molitveno, sa svetom liturgijom. Fantastično. Posle toga, znači, bit će na okolnim turnirima. To je taj, to je oni koji poznaju Adu. Tako je, Ada Cigana. To je fudbalski teren sa veštačkom travom, tamo negde do golf terena se nalazi taj kompleks sportskih terena jednih uz druge. Na ostalim terenima oko tog fudbalskog će biti turnir u košarci, turnir u odbojci, turnir u fudbalu. Mi očekujemo preko nekoliko hiljada učesnika dece i njihovih ekipa toga dana na turniru tom sabranju, sportskom sabranju Svete Srbije. I uz to bit će i jedan kulturni program na samom tom glavnom terenu gdje će se pojedini sportovi predstaviti deci posetiocima i deci učesnicima. Od, ne znam, fudbala, odbojke, ragbija i tako dalje, gdje će naši poznati sportisti na tim punktovima, na tom terenu, deci objašnjavati pravila igre i ovaj, govoriti o plemenitosti onoga što predstavljaju sportova koje predstavljaju. Uveče će biti jedna revijalna utakmica između ekipe Svete Srbije i fudbalske ekipe filma Montevideo. Je stvarno tako? Tako je, koji je eto, aktualan u današnje vreme. Čekajte, obećavate sve one glavne glumce? Ovaj. Pa, za sada imamo najavu da će oni učestvovati. Naravno, shodno njihovim obavezama. Ja se nadam da će svi to i potvrditi i doći. I da će doći, ili tako? Tako je. Ja molim sada da ponovo budemo malo u studiju, da možemo ovako nekoliko reći za kraj vašeg gostovanja. Pre svega, hvala vam što ste došli. Drugi dan Uskrsa, a vidim da su u toku velike pripreme za 11. maj. I još jednom da vas podsjetimo, dragi naši, gde god da ste, Srbija je sada tako taman tolika da možete da odakle god da krenete za 2 sata ste u Beogradu. Pa povedite decu malo. Da, porodično da dođu. Porodično, bravo. Biće to lep dan, malo smo gledali i prognozu. Sunčan, radostan, da budu na svetoj liturgiji, da prisustvuju tome danu, da uzmu svoga učešća, jer mi smo uvek bili narod sabora, narod dogovora, narod jednodušja, tako i tog dana bi trebali biti. Deca su stane važnija i eto, ja se jako radujem i Svetosavsko zvonce će se potruditi zajedno sa veroučiteljima da mnogo dece dovede, da jednostavno učestvuju u tom događaju, jer to je zaista jedan istorijski moment. I naravno, hvala ovim sportistima koji su jednostavno, na njihovu inicijativu je sve ovo i pokrenuto. To je ono što mene onako prilično hrabri, da, jer oni su ljudi ostvareni i prepoznali su da u pravoslavlju ima tih vrednosti koje ne samo da podržavaju ono kako su oni živjeli, jer sportista da bi bio uspešan zaista, on mora da bude i moralan.
evo, pođemo od bilo kog našeg poznatog sportiste, svi oni imaju i trude se da imaju porodičan život, to je njima najvažnije. Kad pitate neku sportistu kad ode negde, ako nema porodicu, on ne može da ima rezultate. Znači, imaju tu osnovnu ćeliju našeg srpskog društva, našeg tradicionalnog, najminimalnije mikroorganizacije iz koje sve kreće, mikrojedinice, to je porodica, to je ta svetinja koju mi trebamo da negujemo i decu, zbog kojih sve ovo čini, zbog kojih i živimo, i da im što bolje, što kaže, damo primer i učimo ih nečemu što zaista vredi, što ima kvalitet, okrenut ka večnosti, ka Bogu, ka tim pravim vrednostima. Dragi moj brate Dimitrije, hvala puno što si došao. Sad neću da persiram, jer mislim da u ovom trenutku bi to bilo nekako neprimereno. Shvatam te zaista kao prijatelja, a ja mislim da i svi, da vi, dragi gledalci, da je god da ste širom sveta, u ovom trenutku nas pretpostavljaju da gledaju, to shvatate na taj način. Hvala, zato što smo pričali o ovom najsrećnijem, da kažem dečijem, jer to je najvažnije, valjda, za djecu. Svi smo Božja deca. Božja deca, ali naša deca su također najvažnije u toj priči. Pa neka se raduju, neka ne budu ophrveni brigama, neka ta budućnost koja je to tu sad pred nama zaista im donese što više ovakvih dana, kao što je Uskrs, kao što će biti 11. maj na Adi, da bude to uz druženje, uz veselje, uz sreću. Tako je. Tako je. Predlažem zato sad jedan poklon, specijalan poklon. Mi ne možemo da poklonimo ništa materijalno, možemo duhovno. Jelena Tomašević peva Oro, sa tom pesmom je prezentovala na Euroviziji. Devojka koja je i član grupe Stupovi, koja takođe je u tom smislu, u sve nas, a ovog puta zaista jedna predivna pesma Oro, i neka to bude, eto, naš poklon svima vama, posebno gospodinu Stikiću. Hvala, meni je zadovoljstvo da gostujem ovde, jer znam da vašu emisiju gleda mnogo ljudi, da je prati, ne zato što je nešto popularna, pa sad, eto, nego jednostavno ima teme koje se tiču života običnog jednog čoveka i promoviše prave vrednosti, zato ja i vas dušno podržavam i sve što vam treba, stojim na raspolaganju. Hvala još jednom. Bogu hvala.